Danas bih želeo da proučam jednu važnu temu. Kako se nositi sa brigama? Siguran sam da bi svako želeo da nekako, možda i ovo večera što ću govoriti, ili uopšte nađe odgovor za ovo jako važno pitanje. Danas ne bih želeo da govorim o brigama u smislu odgovornosti. Nekada kada kažemo ja brinem o nečemu, znači da sam ja odgovoran. Da svoj životni poziv, uloge koje imam, sa kojima se bavim u životu, ispunjavam odgovor. Ne mislim na tu brigu. Mislim na brigu u kojoj mi tu ne možemo ništa. To je nešto izvan nas samih. Nešto što vodi ponekad ka težem obliku, a to je anksioznost. I ne znam da li vam je ikad rekao ti previše brineš. Verovatno u nekim oblastima svog života često brinemo. Nešto nam je važnije i preče od onoga drugoga. Međutim, kad razmišljamo o današnjem životu u kojem živimo, ima toliko stvari o kojima čovjek razmišlja. I ono što treba da učini, ono što treba da savlada, i prepreke, i izazove koje treba da imamo. Posebno kada govorimo sada o ovoj našoj eri COVID-19. Gde ne znamo šta nas čeka sutra. Gde je svako pitanje egzistencije potpuno neizvesno. Da li ćemo biti zdravi ili bolesni, to nam niko ne garantuje. Da li ćemo naći posao i da li ćemo opstati i ono čime se bavimo, da li ćemo uopšte moći da radimo. Da li će naša deca imati budućnost. Dakle, kada pogledamo život oko nas, mi se pitamo, može li čovek živeti uopšte bez brige? Brige u smislu da nas ona toliko optereti da postanemo anksiozni. To je važno pitanje. Freud je još shvatio mnogo ranije. Ne dovodi se u pitanje da je problem brige, anksioznosti, čvorna tačka u kojoj se najrazličitija i najvažnija pitanja prepliću. Zagonetka koja će, kada se razveže, baciti poplavu svetlosti na našu celokupnu mentalnu egzistenciju. Dakle, zanimljivo da je Freud shvatio da je pitanje razumevanje brige, odakle ona potiče, jako važno i nešto što će nam otkriti u kom smislu funkcioniše čovek. Zašto je on biće koje brine? Zašto se razlikujemo od ostalih bića koje žive na ovome svetu na taj način? Zašto je to važno? Zato što u suštini briga je opasna. Jako opasna za čoveka. Frank Roosevelt je rekao, jedina stvar o kojoj treba da brinemo je o samoj brizi. Jer je ona opasna i može da uništi naš život. Može da promeni naš mentalni stav. Toliko opasno da ona utiče na bolesti. Otkrili su nedavno jedan psihijatar, Nancy Donovan, u jednoj gerijatrijskoj bolnici i domu je istraživala i otkrila da osobe koje su starije i koje u fokusu imaju više brige i strahova, češće boluju od Alzheimerove bolesti. Ona je shvatila da u njihovom mozgu se pojavljuju fragmenti određenih proteina koji utiču na to da mozak odumire. Dakle, briga uništava naš mozak. I onda se postavlja pitanje, zašto mi brinemo? Ti imaš svoje razloge kada brineš. Ti imaš u suštini određenu svrhu zbog koje brineš. Recimo, često možda u našoj podsvesti se nalazi ovo. Ako zamislim najgore, bit ću spreman za najgore. Mi mislimo da postoji svrha kada brinemo time što ćemo sebe pripremiti za ono što može doći, a može doći najgore. Kada neko krene na neki put, mi brinemo kako će on preživjeti. Jer postoji, znamo da postoji realna mogućnost da ta osoba može da strada. I mi time sebe spremamo za možda najgoru situaciju. Ali definitivno to je pogrešno.
Sljedeća stvar jeste da je briga u potrazi za kontrolom. Mi kao bića, kao ljudska bića koja imaju određene sposobnosti, moć da svoj život i okoliš menjaju i učine velike stvari, imamo potrebu da kontrolišemo budućnost. Jer briga je u suštini vezana za budućnost. Znate, ona je posebna vrsta straha. Kada govorimo o strahu, generalno opšti pojam straha je uvijek vezan za sadašnju situaciju. Naiđe neka situacija u kojoj je vaš život ugrožen trenutno i vi se bojite. Međutim, briga je uvijek vezana za budućnost. A mi, pošto znamo da budućnost nije izvesna, želimo nekako da je kontrolišemo i mi brinemo. Ona proizilazi iz toga, iz te potrebe za kontrolom budućih događaja. Zatim, ona izvire iz naše usamljenosti. Mi često osjećamo da u našim problemima, u našim teškoćama, u našim nevoljima, u izazovima koji su ispred nas, smo usamljeni. Sami. I onda se javlja briga. Jer osjećamo da nema nikog ko će nam pomoći u jednoj takvoj budućnosti, da li je to sutrašnji dan ili nešto što nas čeka za koju godinu, da iziđemo iz te situacije. Zatim, briga često stavlja fokus na meni. Naime, mi brinemo iz potrebe da budemo u centru pažnje. Govorimo o tome kako smo zabrinuti za ovo, stalno smo zabrinuti za nešto i onda ponekad se ljudi okupe oko takve osobe, pa nemoj brinuti, pa pokušavaju da je uteše. I onda imamo fokus na sebi, jer time privlačimo. Dakle, tu je u pitanju također možda određena psihologija. Ono što je isto važno jeste shvatiti da strah i briga se hrani neznanjem. Recimo, ako odete u svoj vrt i ako vidite ovakvu zmiju u svom vrtu, vi ako ne poznajete kakva je vrsta ova zmija, vi ćete se verovatno uplašiti i bojati za svoj život i pobeći u svoju kuću. Ali ako znate da je ova zmija belouška i da je ona potpuno bezopasna za vas, naravno vi se nećete bojati. Ili ako treba da putujete avionom i ne poznajete zakone aerodinamike, pogona, vi ćete se bojati. Jer ćete gledati kako ću preživjeti u jednom takvom teškom čudovištu od 400 tona koje treba da leti i pređe okean. Inače, dokazano je da putovanje avionom je najsigurnije putovanje. Najmanje ljudi procentualno stradaju. Ali ako ne poznajemo to, mi ćemo imati veliki strah jer ne znamo kako stvari funkcionišu. Dakle, neznanje u mnogim stvarima dovodi do brige u našem životu, do strahova. I možda jedno posebno neznanje postoji u našem životu koje nam proizvodi brigu. To je neznanje o nečem što je iznad nas, što nam može pomoći da prevaziđemo našu brigu. I to je neznanje o načinu kako sa onim iznad nas doći u povezanost. To je molitva. Danas, kada govorimo o molitvi, to zaista čudno zvuči. Mi živimo u takvom društvu gdje molitva je vezana samo za tradicionalno društvo. Sekularno društvo sve manje se moli, sve manje razmišlja o tome. Ali ja duboko vjerujem da se u njoj nalazi ključ za pobjedu nad brigom. Zašto molitva? Zanimljivo šta Sveto pismo kaže o molitvi. Apostol Petar kaže ovako: sve svoje brige bacite nanj ili na njega, jer se on brine za vas. Dakle, jedna nevjerovatna izjava u kojoj nalazimo poznavanje suštine ljudskog bića. Naime, mi često kažemo, kada nam neko utrpi svoje dete ili psa ili neku obavezu u životu, šta god, neko njegovo životno opterećenje, mi onda kada vidimo tu situaciju, mi znamo da kažemo: brigo moja pređi na drugoga.
I to u nekom negativnom kontekstu. Neko želi da se oslobodi nekog možda važnog opterećenja, šta god da je to u pitanju, i da ga prebaci na vas. I to zaista nije fair. Ali ja duboko verujem da ovo govori nešto o nama, da i mi toliko često u životu se nalazimo u situaciji kada bismo želeli da teret koji je ispred nas, opterećenje koje imamo, nekako prebacimo na nekoga. Da ga stavimo na nekoga. Mi imamo tu potrebu da se naše brige prebace na drugoga. To što nas čeka u našoj budućnosti, to što znamo da ne možemo da kontrolišemo, to što je neizvesno, to što nije u našoj moći, mi bi volili da to neko preuzme. I Sveto pismo govori o tome. I kaže da postoji mogućnost da ti i ja zaista to što ne možemo kontrolisati, ne zato što smo neodgovorni, nego zato što smo slabi i zato što vidimo da to može da nas ugrozi, da prebacimo na drugoga. Da prebacimo u ovom slučaju na Boga. Ali nekoliko redaka pre toga govori šta se to zbiva. Naime, Petar kaže pre toga: ponizite se dakle pod silnu ruku Božiju, da vas povisi kada dođe vreme. Ono što je problem kada govorimo o molitvi, to je poniznost. Naime, mi ljudi često imamo tu taj ponos u kojem brinemo jer ne želimo da prebacimo to nekog drugoga i da jednostavno ne pokažemo da smo snažni. Briga i ponos su vrlo često povezani. Jako je teško poniziti se, jako je teško priznati da si slab, da se bojiš nečega što dolazi ispred tebe, da to predaš nekome drugome. U ovom slučaju Bog kaže meni. I to je prvi uslov. Drugi uslov jeste da si svestan da ti se ponižavaš ovdje i daješ svoju slabost pod silnu ruku Božju. Što znači silna ruka Božja? U Bibliji je ta fraza povezana sa jednim nevjerovatno moćnim događajem koji je doživio izraelski narod. A to je izlazak iz Egipta. I ta Božja ruka, moćna ruka, se stalno spominje. Evo jedan tekst kaže: ja znam da vam neće dopustiti car misirski da izađete bez ruke krepke, ali ću pružiti ruku svoju i udarit ću Misir svim čudesima svojim koje ću učiniti u njemu i posle ću vas pustiti. Božja moćna ruka kada siđe, kada bude prisutna tamo gde treba nešto da se dogodi, ona čini čuda. U ovom slučaju ta čuda su bila da se Božja ruka spustila na njegov narod i na egipatsku zemlju. I mi smo vidjeli da je, zahvaljujući tom čudesnom delovanju, Bog izbavio izraelski narod i stvorio jedan narod koji i dan danas postoji. To je istorija tog naroda. Božja moćna ruka je to učinila. I ne samo tada u istoriji, nego kada čitamo istoriju hrišćanske crkve, vi ćemo vidjeti da je nastanak također povezan sa Božjom moćnom rukom. Novi Božji narod, a to je crkva. I tekst kaže u Delima ovako: i beše ruka Božja s njima, i mnogo ih verovaše i obratiše se ka Gospodu. Dakle, Bog je bio i sa hrišćanskom crkvom na početku, kada je ona izlazila iz nekih svojih problema, i na samom početku kada je nastala, Božja ruka je bila. I čudo se dogodilo. Nastalo je hrišćanstvo. Dakle, to je nešto što nam govori da kada se čovjek ponizi i kada odluči da svoje brige baci na Boga, može da se dogodi čudo. Da čovjek se nosi sa izazovima koji su ispred njega. Da brige ne postaju nešto što će slomiti nas kao ličnosti u metalnom smislu reči, nego nešto što će Bog preuzeti na sebe. I Sveto pismo, kada govori o tom bacanju naše brige na Boga, ona govori o doslovnosti. Ta reč se upotrebljava na još jednom mestu kada su učenici išli sa Isusom pred posljednju sedmicu njegovog života i ulazili u Jerusalim. Oni su bacali svoje haljine na magare i posađivali Isusa.
Dakle, to je nešto što se doslovno treba dogoditi. Postoji doslovan teret, stvarni teret koji mi osjećamo na našim plećima i na koji nas Bog poziva da ga prebacimo njemu u molitvi. Zašto? Tekst kaže, jer se on brine za nas. I onda on koristi tu sliku Isus da nas ohrabri. On kaže, pogledajte na ptice nebeske kako ne seju niti žnju, ni sabiraju žitnice. Pa Otac vaš nebeski hrani ih. Niste li vi mnogo pretežniji od njih? Pogledajte život oko sebe. Pogledajte životinje koje niti mogu nešto da urade za sebe, niti imaju ruke, niti noge na takav način da bi mogle da stvaraju i sebe prehranjuju, ali preživljavaju. A vi, koji ste pretežniji i važniji, vi brinete. To je naš problem. Isus kaže, vi ste mnogo bitniji od ptica. Mi kao ljudi smo vredniji od svakog ljudskog bića. Zašto? Zato što ljudi mogu imati poseban odnos sa Bogom. Zato što su stvoreni po Božijem obličju. Zato što ga možemo nazvati Oče. Zato što možemo uspostaviti zajednicu sa njim. Zatim on ide na niži nivo. Isus kaže, a za odelo što brinete, pogledajte na ljiljane u polju kako rastu, ne trude se niti predu. A kad travu u polju koja danas jeste, a sutra se u peć baca, Bog tako odeva, a kamo li vas? Još niža biće su cveće, trava, poljska. Ali Isus kaže, pogledajte na tako nešto, pogledajte na jedan takav život, rudimentaren, koji nije ni svestan, ni malo ovog sveta, ali Bog ga oblači fantastično. Lepo, predivno. Gledajte na to i vidite, a vi ste mnogo vredniji. I u tome svemu mi možemo reći, pa dobro, kako se onda moliti? To je jedno pitanje koje su postavili učenici. Jer su shvatili koliko je to važno. Koliko je važno imati zajednicu sa Bogom. Kaže Isus, i kad se moljaše Bogu na jednom mestu, pa presta, reče mu neki od učenih njegova, nauči nas moliti se Bogu. A Isus je onda izrekao tu molitvu, čuvenu molitvu Oče naš. To je molitva koju, ja verujem, većina hrišćana zna. I ona počinje sa idejom koja je suštinska u ovom slučaju. Oče naš koji si na nebesima. Ono što Bog želi jeste da ja i ti, kada pristupamo Bogu, shvatimo da pristupamo kao njegova deca. Ako nazivamo Boga našim ocem, to znači da smo mi njegova deca. To znači da naši stavovi treba da se promene kada je u pitanju briga i budućnost koja je ispred nas. Kada imamo svoju decu, a verujem da većina od nas ima, ili smo mi bili deca, mogli smo da vidimo da kad smo bili deca nismo sigurno bili zabrinuti kako ćemo preživjeti sutrašnji dan, nego smo bili svesni toga da se Otac naš brine, da naši roditelji brinu. I tu sliku Bog koristi. On kaže, morate biti svesni da sam ja vaš Otac koji se brine o vama, kao što se vaši roditelji nebeski brinu. I on koristi stalno tu sliku. Bog će se pobrinuti za tvoje potrebe jer si njegovo dete. I zato nauči da se moliš sa poverenjem. Kao što ti koji si bio dete imao si poverenje u svoje roditelje da će da obezbede sve tvoje potrebe, tako i sada tvoj odnos u molitvi treba da bude takav. I to je ključno. Sve ostalo će izgubiti smisao ako takav pristup ne budemo imali. I ako ne budemo usvojili jedan takav identitet Božje dece, ljudi koji imaju poverenja u Oca svog nebeskog, koji se brine. I ono što je jako bitno, o čemu smo spomenuli, smo tu usamljenost. I Bog je toga svestan. I u Pavlovoj molitvi u Filipljanima
On ovako kaže, Gospod je blizu. Ne brinite se ni za šta, nego u svemu molitvom i moljenjem, sa zahvaljivanjem da se javljaju Bogu iskanja vaša. Pre nego što uopšte se molite, budite svesni jedne stvari. Jer naše molitve u stvari će biti povezane sa tim. I bit će efektivnije. Da je Bog tu, da je Bog prisutan. Iako danas u ovom svetu jako teško to možemo videti. Ali Božja reč nam kaže i ona nas poziva da imamo poverenje i da nekako to ispitamo. Da budemo svesni da je Bog blizu. Dakle, ti nisi usamljen. Bog je prisutan u tvom životu. I zato u stvari sve te brige, svi ti problemi, sve ono što vidimo da ide ispred nas, može izgledati sasvim drugačije. Kao što i dete je svesno kada je roditelj u njegovoj prisutnosti i kada je ono sa njim, ne boji se ničega. Svesno je da će se otac pobrinuti. Ta povezanost je nama potrebna. I ona je moguća ako imamo poverenje ono što je Bog rekao i ono što je stavio kao svoje obećanja u svojoj reči. Ono što mi moramo biti svesni jeste da je život suviše i previše komplikovan i frustrirajući i zbunjujući da bismo kroz njega mogli uspešno da plovimo sami. I Bog je toga svestan. On ne želi da ti imaš osjećaj da si sam i da brineš. Što je priča o čoveku koji je prvi dan krenuo sa svojim privatnim avionom nakon što je postao licencirani pilot. Ali odlučuje da mu komandni centar pomaže i toranj u njegovom prvom letenju. I tako dok je leteo, nije baš još bio tako iskusan u radu sa instrumentalnom tablom. Kako se polako vraćao ka pisti, nije mogao da se snađe i uhvatila ga je panika. I onda je samo čuo glas preko radija. Samo se vi pridržavajte instrukcija, mi ćemo se pobrinuti za opstrukcije. Ono što Bog želi da nam kaže u našem životu, kada je u pitanju molitva, kada je u pitanju briga, On kaže, ja ti dajem instrukcije da se moliš, da se brinem o tebi, da sam uvek sa tobom. Poštuj te instrukcije, imaj poverenja i moli se. A ja ću se pobrinuti za opstrukcije. Sve te prepreke u tvom životu će biti uklonjene ako budeš bio spreman da se pridržavaš onoga što ti ja kažem.